of the year, ukusne kolači i slatkiše. Najviše mi se sviđaju ljudi što su dosta gostoprimljivi, ljubazni, hrana, vino, ne znam, sve je lepo. Krofnice za sada odlične. Šta vam je najlepše na ovoj manifestaciji? Pa, mladost. Mladost koja se skuplja, baš uživaju. Bada je hladno, ali činim se da im je lepo. Sadržaj manifestacije prilagođen je svim uzrastima, te će posetioci imati priliku da probaju štrudle, medenjake, kupe novogodišnje suvenire, kao i da probaju kuvano vino. U naredna 32 dana očekuju nas razni sadržaji, imamo 42 kućice, imamo desetine sponzora i imamo mnogo dobre energije, što se, ja verujem, već vidi. Raspevana jelka jeste, ona je iza nas, visina je 8 metara, svako veče nju će krasiti. Ono najlepše što ima naša zemlja, to su deca koja dolaze iz cele Vojvodine. Prava praznična čarolija već se oseti u centru Novog Sada. Novosadski Zimzoland, koji je treću godinu postao mesto prazničnih okupljanja, otvorio je svoje vrata novosadjanima i turistima koji žele da uživaju u našim specijalitetima, kuvanom vinu, ali i brojnim muzičkim i zabavnim sadržajima. Da li je ovo jedan od štandova na kom se najbolje zgrejemo? Definitivno da. Da se najbolje zgrejemo i da najbolje je crveno kuvano vino, to je onako baš. Tu je belo i čajevi uglavnom. Razne vrste meda, razni preparati na bazi meda i pčevinjih proizvoda. I tradicionalno je sa makom, sa višnjima i sa orasima. Eto, imamo tri vrste, tako slobodno dođite, birajte. U Zimzoland duhu božićnih i novogodišnjih praznika moći ćete da uživate do 26. decembra na glavnom gradskom trgu u Novom Sadu.